Ja sam je čekao, ali neće. Šta, opet ista pesma? Kuda ćemo, Milutine, i sam znaš? Posao je završen, dobili ste pare, snađi se. Ali... Nema tu ali. Ide u fabriku, u varoš. Pa nisam ja ovde ničija zadrušna baba. Bubreg! Evo ti bubreg, mati. Ma odi ovam. Šta? Šta da radi? Beži, budalo, bilo kuda, inače si nadrljao. Gde ću, bre, bubreg? Na drvo pa da cvrkućem. Ma, samo što dalje odavde. Pogledaj mene. Školovali me za ekonoma, a sad šta radi? Polivam upravniku da se umiva. Kidam burazeru, prvom prilikom kidam. Milutine! Tereša se ono. Šta ono? Pa znaš, ono potušem, od onda povraćam. Bojim se, Milutine. Ne pričaj, mala, kod mene to ne pali. Mame,